mene ne voli. Za mene ste svi isti koji snimate, pratite i koji dolazite na koride. I onaj koji ima jednog bika i koji ima 20. Jer ste, jesmo mi armija ovoga našeg sporta, a ja sam dio vas. Od Tabaka, baš i Tabaka. I pogledajte i moj YouTube kanal nekada. Oba dobra, Azam Čavoš. Malo ja više od žene snimam, kolo, pjesme i to, ko želi pogledati. Manje bikove. Ali eto, ima se šta pogledati. Hvala vam na pretplati. Pretplata nije, ne plaća se. Jel ovo je izvorna televizija? Samo mali Kubat Abdurrahman, jel tako? I on će to. Evo tu je Fadil Subošić, Haber Studio, moj prijatelj. Svaka čast, Fadile. 4 dana sam rekao, rekao sam i Narodni portal i DVD Studio Čigoja. Biće danas... Budelj Sanica, Samir Čafić, jel tako? I on to snima, prati i mi koji mobitelima. Volio bi vas ovako vlasnike bikova dača, jel tako sudija Josipe? Da što prije navodite bikova dača, imamo puno borbi. Da ne bi išli u noć. Nekada ste i vi vlasnici bikova dača malo krivi. Možete me voliti, ne voliti, ali ja sam dio, mogu da kažem. Malo ubrzajte, izvođenje i uvođenje bikova dača, imamo danas puno borbi, a brzo dođe mrak. Kad dođe mrak, onda nam je hladno. A i Josip je rekao, dao vam upustvo. Ajde, molim vas. Ja razumijem vas. Ima i bikova koji se ne daju da te rivete na borbu. Ali eto, malo budite uzdi dok ne dođe do borbi. Kad dođe do borbi, odmahajte se od bikova. Dobro je, dobro će Dinamo. Potraj dole. Ne znam što je s kaj bude Dinamo. Neće onaj borbe. Ima klaonca, bogat, šta? Ako neće ga vodi. Ne da se nagon, to ga doveo je bud. Vidi da neće, čopči. Gdje je Matej, ne ti strava miška. Lati ga, hajde! Evo imamo jednog Kineza i on je došao da gleda, je li tako? Pozdrav na Kinez. Dobro. Je li dobro? Je li dobro? Jo. Evo pozdravimo Kineza, evo ga i on je tu sa nama i on gleda Korinu, tako je. Svaka čast. Dovedi nam još Kinez. Ovdje. Ovdje. Če si ovo lođe iz Dumane? Evo i Dumane došao tu danas. Ima publike sa svih strana. Tople pozdrave iz Cazina, Salim Bajrić i Drako Mević, jezdan je blizu, ali eto i oni su danas došli tu. Kike tu, glavni sudac, je li gotovo Kike? Pišemo nikom pobjedu ili nikome, dobro, sretan put.